Petrić, danas ćemo igrati World of Tanks sa Grujićem. Zdravo ljudi. Zdravo ljudi. Ajmo prvo sada da krenemo. Aj prvo četvorke. Ne. Aj prvo šestice i sedmice. Ajde Gujo, valjda ćemo sad bolje da se padnemo, da sad smo igrali sami, nismo se padali sa nobovskim timovima. Valjda. Dobre, mogu da bušim i S3. Super. Od sa strane. Ali lova mogu da bušim kad hoćeš i gde hoćeš. Pa baš i ne, mora ga gađaš u donju ploču, od napred. Pa dobro, a od nazad mogu da raznesem gde hoćeš. Od nazad ja mogu samo udarcem da mu odvalim 200. A kamoli da puknem još. Ali dobro, kako god. Ljudi, pitanje za danas je koji vam se od jedinica tenkova najviše sviđa? Meni se lično sviđa onaj tank... MS1. Da. Meni i Peri MS1. A vama napišite u komentarima. Napišite sve lepo u komentarima i vidjet ćemo. I vidjet ćemo ko vam se najviše sviđa, pa ako se većini sviđa jedan, kupit ćemo tog i krenutno i da grindamo neku liniju. Može. Ali mora da bude bar 40% komentara za jednu jedinicu i kupujemo tu jedinicu i krećemo da igramo s njom. Da. Ajmo Gujobe, požuri malo. Ja si spor. Šta požuri, idem 35 na sat. A ja idem 30, a sporiji si od mene. Pa zato što si ti bio sa druge strane mosta. Pametniji. Pa mi sad... A pametniji, to ti samo bolje pao. Usrala sam to samo malo, aj sad. A, kad to pukao? Ne znam ko je pukao. A, ne. A gde mene Ja i nađe? je. Pa verovatno zato što si ti bio prvi, a ja i ovaj smo prošli za tebe i mi ništa. A ti si odvaljen. Jadan pera. Ko jadan? Ko je jadan? Tako je bre ljudi. Lele. Mnogo nešto dugo otvori. Digao me T39, valjda. Ne, T34. T39. T34 me igraš. Dobro. O, pegaj T34 da gore. Eto djavo. Ne mogu da ga bušim. Ja mogu. A mogu jedan. Begaj Mogu moje. jedan. A tvoje. Ti ga ti kupio. Ne. Pazi tamo je kabel 85. Ali dobro, tamo je sa druge strane I nešto. jesi tamo, begaj. Do djavola. Sve dingam u polu. Aj pukni nešto i bang. Dingao sam ga u cel. A ja sam ga sad izbušio. Ja sam pro. Vidite ljudi, ja sam pro, pero ne pojma. To je ding. Ali dobro, možda to ima veze jer sam ja sedmica, ali... Čisto sumnjam. Evo me opet sam izbušio. Gruja pro. Gruja pro. Bum! 324. Edo djavo. Evo je strojka. Gdje, odakle? Eto, sa strane. Znao sam. A zašto to mora meni da se desi? Tebi ajde, ali meni... Begaj! A dobro, ne palim još jednu granu. Lele, razneli mi trak. Ne trakovali me. Gotov si. Gujo, brate, spašavaj. Sad se moramo na mjesto. Dobro je. Uf. Aha! Bolje je da begamo. Nemo gdje da begamo. Ako krenemo u jednu stranu će nas nanišane, ako ne krenemo u istu će nas nanišane. Vatati se Istos. Jesi ga ti ugasio? Nisi. Nisam.
Bog pomogao. Bog nam pomogao da uspemo. Ajde. Ugasite Ajde, 34. nemoj. Nemate na nišanu. Ću ugasim čim budemo. Ne izleći da on izađe. Ej, kad bi mogo da me stigne. O, ne! Jao, ljudi, ubili me. Ajde, ti si se uštekao tu. Uff, prvušijet. A opet su me na isto mesto pogodili cigani i jedi sad punim po 10 sekundi. Au. Ćemo ovaj zakoljem majmun jedan. Gujo. Vidi ga, sad će ti je strojka dođe na vratanca. Tamo onu iza strojku smo ugasili. Lele, ja sam skoro jedini crkao. Perabot. Ti sper botina. Nisam. Čim je toliko malo igrača crklo. Botina. Ali on je njihov tim. U naš tim su samo oni najhrabriji koji su imali srčku da izađu crkli. Pa neka ta srčka te košta života. A ja sam štekara i vidi kako sam se lepo pao. Vidi kapujem bazu, budala. Šta ima da im kapujem bazu? Jednako smo pobedili kapu, ja bazu. Pa će iskapuju tebe. Baš me briga. Ja ću samo što više damage da napravim. Pazi! Znaš zašto? T44 i tamo su lovi još neko. I Tiger 2. Da. Baš me briga. Lov ti ima na nišanu, begaj! Nema me više. Imate. Sad je trko. Trkom pre 5-6 sekundi. Ali raznosi T44. Ajde još kad ja dođem. Ima ga pocepaju nekom DJ. Ajde te ljudi. Udavio se T44. Sad će si ovaj naš udavi. Lele, ovdje je partija davljenja. Upucaj mi to koji se udavio, će dobiješ damage, budalo. Neću. Će dobiješ damage. Neću. Će dobiješ kako sam ja dobio tako. Ne laži. Ne laži. Ljudi, vidite. Partiju smo otkinuli. Ja i Grujića, mada on ima malo više damage zato što je on Ostao živ. jači tank. I ostao živ. I još si živim, duže igraš od mene. Koliko, mjesec dana? Ja mislim da Brate, 4 puta sam pukao jednom ga trakao, jednom mu bio nišanđiju i 2 puta... 12.000. Ukupno koliko si dobio? A ukupno, kad računamo i ove u minusu sam bio. A 3.000 plus. Ja 584. Imam para za peticu, jupi, to! Pera će kupiti peticu, Sad ćemo da igramo s peticama, ljudi. Ljudi, sad ću vam pokazati moju peticu što sam ja jednom davno imao. Bio sam glup i prodao je, ali gledajte sve kako je to dobra petica. Pera glup, Gledajte, ima top 5, najjači je od Kiva. Mada ovaj moj T1 Heavy bolji. I KV1S je bolji, i KV1 je bolji. Gledajte šta je tank. Gledajte i učite. Tank je dobar, ali KV1 Heavy je bolji, KV1S je bolji, KV1 je bolji, ali onda ide ovaj. Znači on... Ali nema pare za municiju. Siromako. Ili imaš pare za municiju? Imam za 119. Kupi 119. Sad ću vam pokazati kako se bori s ovim tankom. I da, Pero, namesti, dobro, ali namesti na automatsku popravku, zato što
Pa ne mogu zato što imam još 8 para. Pa namesti na automatsku popravku. Pa će mu popravi za 8. I pa će ti popraviti nešto. Ajde. Aj, namesti na automatsku popravku. A, dobro. Meni su sva vozila. Tako. Evo, prihvati. Ajde, idemo. Vidite ljudi, ja sam bio pametan i sad imam 4 miliona, a Pere trenutno ima 8 parica. Kako se radi 4 miliona majke ti? Kako se radi? Lele, Pa zato što sam igrao s jedinicama dok nisam zaradio celo milionče i onda sam rekao, sad tek mogu da kupujem tenkove. I onda sam igrao boga skave da nesi, uvijek sam bio 10.000 plus i onda sam zaradio još 2 miliona i eto ti. Moram ja nekako da dobijem 1000, preko 1000 para ovih golda, pa moram da kupim još para. Gledajte sad, ovo je tank brz, jak, ima top, svašta. A još da me gura. Gurat ćete. Vidimo koliko cev ima, majke. Vidite ljudi koliko ovaj ima cev. Pogledaj koliko je brz tank. Brzi metak, ali cevka me se sviđa. Pogledajte, bam. Aj, Pero, gure me. Hoćeš da me umašiš za kilometar ili ćeš da me guraš? Pa da vidim gde si. Veme ispred tebe, oči ću ti stera. Pa nisam te vidio kad sam krenuo. Ajmo, brže, brže. 43 na sat, 45, 43, 44, Ja 45. idem 36. A, pa ja volim ovaj tankić. A njegov sljedeći tir, znaš koliko je dobar. Konvermanter. Da. Ajde! Pa je. Šta si rekao? Pero, u svetu nema za leba. Molim? U svetu nema za leba, pa nema ni za motor. Ja mislim da imaš prvi motor na njega. Ne. Nego. Imam predzadnji. Onda me čudi što je toliko sporo. Spor ide 45 na sat. Aj to što kažeš, moj telek je vidim mnogo brzo. Zato mi se čini da je sporo, inače da gura ružnu bebu, onda bi bilo. Inače ljudi, posle ćete da vidite u sljedećoj partiji moj novi tank. A ko je to? Što je fancy. Fancy. Što ga nisi udario? Dobiješ kaznu. Zato što sam ja pošten igrač. A, Bože! A beži, Grujiću! Ura! A Grujiću, propali se je. Ja sam Ura! raznala sam u 103 samo. Možeš ti mu ti raznati. Ja sam ga celog sačmarao. Šta si mu uradio? Pa, sa sačmarom. Kill. Idemo, brm, brm, brm. Opa, Đurđo, evo ga KV1 gore, idemo da ga skoljemo. A da me guraš? Ne može. Kad mi... Pa KV1. Opa! Mić, Opa, Đurđo! vidi na brdo koji pilić ima. Pero, 108 mu se uskinuo. to sam bio ja. Nisi. Ti si ga promašio. Alove, ničani kave jedinicu na mojoj se strani, ništa da raznosiš kave jedinicu, razumijem. A i KV1 je tu. A, 50 50 si im odvalio. Da, brd KV1. A brži si li KV1 jači. Nemaš ti dovoljno dobar top da ga pobediš, Pero. Trebao sam te pustiti da ubiješ mnogo. Može, to je moj kill. Evo ga ovaj drugi KV1. Sad ćemo da imamo problema. Koja botina. Ti si gubio, jesi? Yes.
A ja sam mu skinuo više. 380. Čekaj bi, pa mi opet dođe smo do naše baze. Ah! Dobro, barem ćemo da raznesemo nešto. Baš me briga, imam damage i kilo i koći. A gdje si ti pošao to, majke ti? Hoću da raznesem onog tamo što hoće da ide u našu bazu. Pametnjaković. Pusti Opa, mene! Đurđev. Važio ako dođeš. Ne, dingao sam ga. O, brate, ovdje me pucaju me ozbiljno jako. A On ne gde mogu da ga ne nišanim. A ja nemam gdje da siđem. Dobro, 230 sam mu skinuo. Nisi, 40. Pa ja jesam 230 sam mu skinuo. Ja đubre jedno, kako se pomeri. Jao, propalica je. A što se mrdno ba? A ja stao u žbunje, baš me briga. O, stao sam u žbunje, niko me ne vidi. I nemam gdje da siđem do đavola. Da li je moguće da gubimo, ali je nas dvojica smo uspjeli da ubijemo skoro pola tima. Da. I opet gubimo. Aj Pero, aj dođi do mene. Aj dođi do mene i požuri, sad treba da se sjurimo na 2 petice. Ali ne znam ja gdje si. A, vidim te. Ajde, idemo na 2 petice. Opa, mene već neko dingo. O, sad mi je bušio. Izgleda da ovo baš i nije lepo promišljeno. Lele, gujo. Sigurno nije lepo promišljeno. Au. Znaš, Al te razvali. odakle me gađate bađavnici vaši? Ja znam. Krompir vam. Krompir vam vaš, ubi ga Pero, ubi ga, on me gađao. A, 52 sam mu skinuo. Mnogo ti dobro. kraljev, Promašio me. mnogo ti loš taj top. Molim? Mnogo ti loš taj top. Hoću ga napravim ja sad brzo. U početku je uvek lako. Obrao si Boston. Što? Kaže se, Tebe brao ste- si za land boss. Dobro, ja sam neobrazovan. Da li mogu da bušim T25? Ne verujem. Će vidim. Au. Nemoj džabe da pogineš. Ne kapiraš da to namjerno navlači da izađeš iz baze? Stoji tu i pusti njega, onda dođe. I ako hoćeš da zaradiš pare, ne pucaj u sve se. I okreći se kad te 25. Node. Botin ubit će ovog tvog KV1, idemo pomogni. Ne mogu, pa i mene će ubiju ko šta. O Bože! Odakle? Ha, te ti bio, ti ga nisi vidio. Ovo smo ljudi izgubili zato što boterski tim, ste vidi koliko smo ljudi ubili. A jeste vidjeli koliko smo imali damage-a sam? Aj, sad ćemo da imamo koliko damage-a. Sad ćemo sad će da se vrati. O, Jesu se vratili? ja imam medalju Kostolomac, nišanđija prve klase, značka klase 2 i ko je ovo? Dejstvo i uništi. Vidim koliko ja imam damage-a. Zaradio sam 11.000 sam zaradio Ukupno. i Ukupno. 1300, da, 1329 imam damage-a, Pera ima samo 164. Ali jedan ipak sam kill. jednog razvali. Jesi. Pero, koliko sad imaš pare? 1926. Ja imam 4,5 miliona. No, Ajde be, sad treba pokažemo moj novi tank. a koji ti je novi tank? Uzmi 4. Ok, brzo ili sporo? Brzo.
Okej. Sad ćete da vidite ko može da se nosi sa ovim perenim brzinskim. Ali ipak ja njega mogu da razvalim. I brži sam od njega. Ljudi, ovo smo se loše pali. Pera je brži od mene zato što ima bolji motor. Ali kad kupim najbrži... Ne! Dobro, mogu da bušim bedere. Kako da ne da. Možda bušiš do Type 34. Molim? Moći ćeš da bušiš do ovoga PZ 34. 30 broj. Možda i KV1 i BDR, ali sa strane. I od nazad. Ja ne kapiram kako možda staviti toliko dobar top na toliko glup tank. Da. Amerikanci. Ne živim u Belorusiju da bismo znali. Amerikanci su čuda. Idemo na bazu. Vidi ovog iza mene, pogledaj na majke ti kakav je ovaj tank. Pusti botinu i kreni za mnom. Izvinite ljudi, grlo mi strašno ubija. Evo pitajte Grujića kakav sam u školi bio. U školi je bio kao razglas. A ne, stvarno, mnogo me boli grlo. Ali ipak odlučio da dođe u školu i snima sa mnom klip. Koliko je hrabar ovaj Pera. Hvala. Pera je jako hrabar, ali ne i toliko bistar. Ne laži. Ajde be, ja se klenim da ideš u jednu partiju tek tako da izletiš da tu bio. I beži, imaju me na nišanu. Si mi ti pukao? Ne. Ti si lažove. Nisam te ja pukao. Kako zineš tako lažeš? Imam metak tačno tu da si bio iza mene. Vidjet ćeš u klipu. I u klipu i ako dobijem odštetu, onda si ti. I onda ću te ubijem. Ali ako ne dobijem odštetu, onda me je pukao neko tamo ko je mnogo brz i za koga ne verujem da postoji. O bože, tobe, 120 sam mu skinuo. Ne, propalite. Ubio ga pre mene. Nema veze. Propalitet jedni, ajde da kapam. Da si video da mi je pukla ova, tačno da sam se, tačno kad sam tačno kad sam gusenicu opravio. Kako sam krenuo napred, BDR, ovo je B1, dobra je. Ja ti preporučujem da se odatle mrdneš, zato što će da izgineš. Ja ću da kapajem ovdje bazu, ili da ne kapajem da dođem da ti pomognem. Nema tebi pomoći. Znaš koliko je jako i BDR, u B1. U B1 ubio ovog, sad ću Niko je ti. Sad ću ti. Ko je ubio B1? Ko je ubio B1? Samo jednog je ubio. B1 je ubio, sad ću da im. Samo jednog. Da, ali peticu. SU 851. Lele ljudi, izvinite, neko me zove. Peri jako zvao. Prekinut ću vezu. U stvari, da, prekinut ću vezu. I stavi na nečega. Evo, prekinuo sam vezu. Nisam. Sad će mi se javiti opet. Do djavola. Ubiš me. Ajmo, Pero. A nisam znao da je on tamo. Nisam znao da je taj tamo. Dora je sad. Nema veze. Ljudi, imam 2 nova tanka. Evo ga još jedan novi tank. Pero, uzmi, ako imaš još neku brzu četvorku. Nemam, uzet ću kruzera. Dobro, ja ću uzmem još... Ne, ja mislim da ste već vidjeli ovaj tank. Jesu. Ne njega! Za malo ljudi. Njega ćemo da uzmemo. Gujoš ovu partiju i gotovo smo. Što? Pa, dosta smo presnimali. Koliko snimamo već? Pa, 30 minuta. A još ovu i još jednu da vidim ljudi moj novi tank. Dobro, ajde. Da vidim još jedan moj novi tank. I onda gotovo. Dobro. Pero, do koliko ti smeš da igraš? Ne znam.
Ajde samo da snimam. Ajde da se usredsredimo na snimanje. Mislim da je u prvom klipu, da, u prvom klipu nam se pali isto ova mapa, samo smo igrali veći tirove. I kad smo pogledali, ja nisam mogao da verujem da sam izašao, a da sam zaboravio da je sa moje druge strane jedan lik. E pa ovaj put nećemo da napravimo istu grešku, sad ćemo da vam pokažemo drugi deo te mape. Pero, idemo na brdo. Ajde. Brm, brm. Sad ćemo... A da me uguraš? Pa, Zaboravimo. ajde, Jao, za malo da me udari. A i ti on ste stali botine. Ljudi, evo vam sad ću... Gledaj šta je neko napisao, baba. Dobro, aj sad kreni. Evo. Idem da te guram. Gurišam. Nemoj da se zakucaš u mene. Neću. Čekaj da te poknem jedan put. Ne, U otićeš. gusenice. Može u gusenice. I tad ćeš da dobiješ kaznu. Kad te poknem u gusenice. Da. Ne bi rekao. O, ja sam sletao s puta. Ide baba ljuta. Ljudi, nećemo da snimamo neko vreme da bi... Mislim da jedan dan nećemo da snimamo da bi ja i Pera mogli da zaradimo pare, ali nije još sigurna ta informacija. Reći ćemo vam na kraju klipa. Da. Grujiću, Da. kad ti ne možeš, ja ću sam da snimam. Pa dobro, ali... Mislim, ja mogu svaki dan, ali... Neka artiljerija pukla ovdje baš. Kako je pukla? Neka artiljerija puče! Ništa ljudi, ako nema Grujića u sljedećim epizodima, ja ću da uzem sam čuski. Lele, skinuli ti 117. Nisam slepao. Ja mislim da ja nisam slepao, ali on. Neće mi razvale. Uf. Bam. Ljudi, nisam imao u planu ovdje da stanem, ali nema veze. Jej. Ne vredi plakati nad ovim letom. Nego ljudi, ja vam preporučujem da gledate Jasenštajna zato što je mnogo smešan. Alo be, pa ljudi naravno da znaju za Jasenštajna ko još ne gleda. A dobro, možda neko ne zna, ko zna. Pa si vidio koliko oni ima gledalac. Oko milionče. Mnogo milijonac. Pero aj ne guraj me, aj ne dodiruj me uopšte. Ne guram te. Da guraš me. Ne guram te. Ma ne dodiruj me uopšte. Ne dodirujem te. E sad ti kad si otišao nazad, ono ti dodiruje. Luj! Uf. Aha. Botina. Ko batina? Ima. Pa jedan, ovaj PZV 4D. O, pa Jurđa. Šta je? Beži, Pero, da se mu povučem nazad. Samo Beži! jedan ne zbegaj. Gde? O, neko mi zapalio, gotov sam. Dobro, kave Ne donesi. izlazi napolje, bolje ti je. Kave donesi sad petica. Au? Ne krompir ti ja tebi. Ne grubi, ja tebi. Alo me kao jedan tester nišani. Šta da mu radim kog ću pre? Četvorica. Onog što je najslabiji. Lele, Gujo. Gotov si ti. A Guja nije mogao protiv Petenka. Bednici jedni prokleti. Gde mi je podrška? Dobra je ljudi. Da vidite. Još jedna bitka i kraj. Baš. Aj sada da vidimo, da vidite moj još jedan novi tank. Evo ga. Pero uzmi brzinskog jer je ovo jako brz. Također. Uzeo si mog išak, samo što je ovaj petica, a tvoja četvorka. Ljudi, znate onu Perinu peticu? Iz Engleske. Verovatno znam. Iz Engleske. Sad sam igrao sa njom. Što je kupio u ovom videu. Ovo je njegova četvorka. Ja grindam tu liniju, ali malo sam kasnije počeo s njom. Tako da ne zamerite na tome. Idemo, Pero, ovo je posljednja bitka i ja sam već odlučio.
Biće klipova, verovatno svaki dan. Bar 5 klipova za redom će da idu. Možda nekad i ne idu 5 za redom, ali verovatno će da idu. I da ljudi, Pero, koliko ćemo sve ukupno da snimimo ovih klipova? 1000. Pa sve ukupno, koliko ćemo klipova da snimimo? 1000? Ne bre. Dok ne posadi. Ljudi, ovo smo se i ne toliko loše pali, mada bi sad više volio da sam uzeo A20, ali da vidite i ovaj moj novi tank. Pero, pokaži na mene. Okej. Ajde, učitaj se. Ali ne, možeš i sad. Evo ga, to je taj tenkić, moja 4, a moja 5. Da ne mogu da vidim kako je nazad, mogu, evo ovako izgleda, ima malo glup top, kod je truba, ali nema veze. Pa dobro, to nije najjači top, ali mi još malo. Ali kod je truba. A jeste lična truba. Pero, ovaj tank i nije brz kao A2, znači brzi koliko je polovina tebe, znači morat ćeš da mi guraš. Baš piše. Ne mora. A moraš, ja sam tebe gurao. Promašio sam te, a bio si mi tačno na nišanu. Šta da radimo, u svetu nema za lebo, pa nema ni za ništa. Gledaj, ovaj tvoj isti tir, gledaj šta radi. Tup. Vidite ljudi, u tome razlika između botina i mene. Ja sam pametan igrač. Ali je malo jači tvog tanka. Gledaj, samo što nije izletao, da nema ove ograde i on bi izletao skroz puta. Pa kad je botina. Ljudi, evo, botine su ove što je bio pored Pere, ali pametni igrači su, pa ja, Pera, ali postoji i mnogo pametniji. Ja vam preporučujem da gledate Mr. Falkersa, ako hoćete da naučite mnogo o tankovima, da gledate Mr. Falkersa, zato što je on... Gledaj onog tamo slabića, 2. Dobro, Pero, jel može da me ne udariš? Pa šta i mi imamo 2, ti mu ne znam kako, ali... Oto da je rasravnim. Jesi ti siguran da je 2 tu? Naravno, ja sam i osvetio. A ću da udarim prvo. Jao! O, koliko je jaka! Pa je, jok. Što bi onda stavili u 4? O bože! Gde je pukla artiljerija? Ja ljudi, ja. Ovo će da bude težak meč. Tesna koža. Tesna koža. Ću iscrkam ovdje. Dobijem kill. Baš me boli. Artiljerija. Dobro. To bi bilo to što se tiče ove epizode, vidimo se sljedeće. Ćao ljudi!